Tifa, hoću li na videu naglasiti da je ovo tvojih ruku djelo, da najviše ti ovdje radiš? Moj brat najviše je ovo. Mustafa je ovo. Aha. Ovo je Mustafino Ruku djela. A šta je sad ovo gore? To su ljuske od jaja. Da mi ne urekneš plastenik. Au. Da ne ureknem. Svaka mu čast, Bog nam dobro se govori. Ovo je moj brat, on dođe s posla i ne izlazi odavde. Nemoj pričati. Uđe Bogan. Tipa ovaj ću uzeti počeo trumiti. Uzmi, hajde možeš. Evo, da znaš, zato što je... Ništa, odaberi ti sam se. Ne, zato što je počeo trumiti. Nemoj više, dosta. Samo... Nemoj, dosta je, ba. Da ću kupiti, pa... Dosta je, hej. Dosta, Boga. Halal, više, dosta, hvala. Ja ćem halal. Ti halališ kod... i ona halali tebi, Tifa. Luda, evo ovo vidim voda. Šta? Vidi to. Vidim. Maša, svaka čast, Mustafa. Vidim. Da te Allah nagradi. Jeste. To je mole. Koji je danas datum? 1. avgust. 1. avgust. Da. Ovo ti kaže... 2025. Neću ti te, brat, navratiti. Ne, neko kaže... Gorki su oni, ne valja. Nemo, neće nikako. Drži ovu. Ovo sam mi Tifa dobro. Tifa, smijem li na YouTube staviti ovo? Što ne smijem? Pa što ne smiješ, ali nemoj naglasava da sam ja ili ne. Ja, Znaš, kažu mojih prijatelja. Tako, Ja.